Ovo je opštinska osnovna škola Svetozar Marković u Starom Nagoričanu, koja ima dugu tradiciju postojanja u Starom Nagoričanu. Jedina je škola koja radi na srpskom jeziku od 1. do 9. razred. Ove godine škola ima 96 učenika koji uče na srpskom nastavnom jeziku. Prvaka ima 9 u centralnoj školi, jedan je u područnoj školi i ima isto tako 7 prvaka u područnoj školi koji uče na makedonski jezik. Ja se zovem Lana Staminković. Ja se zovem Lina Staminković. Imam 6 godina. Učiteljica se zove Danijela. Lijepo mi je u školu. Najviše volim da se otom. Učimo srpski jezik. Ja se zovem Nova Branković. Imam 6 godina. Imam brata i on uči srpski. Imam društvo i igram se. Volim da vidim fudbaler kad porastem. Etnička struktura u našoj školi je mešana. Znači imamo Makedonci i Srbe koji su skoro isti procenat. Međutim, svi uče na srpski jezik. Do sada nije imalo nekih poteškoća oko toga. Znači, zadovoljni su. Moje mišljenje je da osnove treba početi iz porodice, a da se to nastavi u školama. Možda je malo manje u porodici, malo se manje upotrebljuje srpski jezik. Mi se ovde trudimo da to nadoknadimo. Koliko ćemo uspeti, vidjet ćemo. U opštini Kumanovo, gde naši učenici dalje nastavljaju učenje, nema škola srednja na srpskom jeziku. Malo je teže našim učenicima kada treba da se prilagode na makedonski jezik, ali oni su dobri đaci i uspevaju. Ja se zovem Lela Veljković i idem u 6. razred osnovne škole. Pišem ponekad priče i neke pesmice za decu. Pišem o prirodi, o svemu. Imam puno rodbina u Srbiji. Ne znam, možda bih bila nastavnica iz matematike, geografije i informatike. Imamo ovde znači, dve vrste učenika. Jedni znači, koji pohađaju nastavu na srpskom jeziku od prvog razreda i oni se njima srpski dobro ide. I imamo učenike koji nastavu uče do petog razreda na makedonskom jeziku, to je podržna škola naša. I kada dođu ovde, neki od njih imaju problema, neki se dobro uklapaju jer neki od njih više čitaju knjiga. A kad čitamo knjige, Neli, mi obogaćujemo naš rečnik. Tako da tim učenicima je malo lakše, sada teže i oni kao i manje čitaju. Naš veliki problem je što nemamo udžbenike. Nemamo udžbenike za 6. i 7. razred. Tako da problem je u tome što deca moraju i da upišu nešto, Neli, jer nemaju posle od čega da ponove ono što učimo na časovima. Na početku, znači, bilo mi je baš teško, jer sve sam morala sama da nađem. Znači, morala sam da odaberem, znači, pesme ili priča koja treba da se izučava i treba da bude prilagođena, ne li, njihovom uzrastu. Tako da sve je to bio moj posao, kao da sam u stvari pravila novu knjigu, ne li, novi udžbenik. Ovde se priča, ne li, kumanovski, tako, to je nešto između srpski i makedonski, tako da ono u stvari treba da negujemo svoj dijalekat, ne li, jer standardni jezik se bazira na dijalekta, ne li, to je osnova jezika. Ja sam Anastasija Anđelković. Meni je baš lako, nije mi teško uopšte. I srpski volim jako. Volim da čitam i tako te stvari. Ne komuniciramo srpski na naš jezik. Ja sam Jelena Bogdanović. Imam 13 godina. 7. razred i živimo se u Starom Goričane. Nemamo baš da se družimo ovde puno kafića ili nešto slično, ali ovako komuniciramo sa decom i družimo se. Pa lepo, čist je vazduh i lepa atmosfera. Meni nije teško da učim na srpskom jeziku, meni je lako. Voleo bih da nastavim školu i na srpskom, u srednju i na fakultetu. Voleo bih da budem pisac ili neki glumac, ali nešto tako. U ovoj školi imamo relativno dobre uslove za rad. Malo nam nedostaju prevedeni udžbenici po planu i programu koji se radi u Republici Makedoniji.
Područne škole su malo u lošijem stanju, inače fizički škola je u dobrom stanju. Ono što nam najviše nedostaje možda su lektire, lektirne izdanja koji su nam obećani sada od Srpske ambasade i možda sportska sala koja postoji, ali nije baš opremljena.